Dobar dan. Pratite debatu. Više od godinu dana života sa koronom. Koliko će nam i u buduće životi od nje zavisiti? Stručnjaci kažu to najviše zavisi od vakcinacije, a najviše od mladih, jer je upravo najviše njih izbegava. Šta mlade motiviše da se vakcinišu, šta ih odlači, razgovaram sa gostima Južnih vesti. A i vi možete da im postavljate pitanja u komentaru. Zato je tu telefon pored mene. Ja ću povremeno gledati koja pitanja postavljate i preneti ih mojim gostima. U studiju su epidemiološkinja Jelena Perović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Direktor studentske poliklinike Radomir Pešić. Hvala što ste ovde. I 25-godišnjak koji je rekao da vakcini, Aleksandar Đokić. Hvala Aleksandra što si ovde. Poziv za emisiju dobili su i oni koji su nevakcinisani, ali su neki zbog privatnih obaveza morali da otkažu gostovanje, dok drugi nisu želeli da govore o ovoj temi. Da krenemo o podacima i o statistici koju smo dobili od Doma zdravlja, i to su najnoviji podaci i to su najnovije vesti, a to je da je u uzrastu od 18 do 30 godina, kada je u pitanju vakcinacija mladih, negde oko 30% vakcinisanih. Evo, doktorka, prvo pitanje za vas. Koje je vaše mišljenje? Jel smatrate da je to dovoljno za sada, za taj neki naredni period, kako će se kasnije kretati vakcinacija? Ja mislim, jedan kratak uvod o vakcinaciji kao jednoj vrlo važnoj tekovini medicine, koja je možda posle pijeće vode čovečanstvo donela najveću dobit. Ako se setimo samo da je odličan obuhvat vakcinacije preko 95 i 99% generacijama unazad, maltene izbrisalo iz evidencije oboljevanja u nekom pedijatrijskom uzrastu i veliko kašlja i malih boginja, koji su se upravo zahvaljujući slabom odzivu posljednjih deseta godina ponovo vratili u svakodnevnicu našu, Doma zdravlja i uopšte srpske medicine. Vakcinacija zapravo nema tu perspektive. Druge mogućnosti da se na neki način zauzda neka bolest jeste samo vakcinacija. Po uputstvima od početka vakcinacije, znači, moralo je da se prati jedan određeni raspored. U prvom onom naletu vakcinacijom su bili obuhvaćeni zdravstveni radnici, korisnici ustanova socijalne zaštite i stariji sugrađani preko 65-75 godina sa nekim hroničnim oboljenjima. U tom periodu prvih meseci, znači, vakcinacije, mladi uopšte nisu obuhvaćeni vakcinacijom. Kako je kretalo vakcinacija, prelazilo se i na mlađe kategorije, oni su došli na red i mislim da relativno, oni nisu u istoj startnoj poziciji. Mnogo se ranije krenulo sa vakcinacijom starih sugrađana, zato imamo u ovim starijim godištima mnogo veći procenat. Ja se nadam da će i studenti, ja sam svakog dana na vakcinalnom punktu i iz dana u dan imamo studente koji dolaze. Od nedavno, od pre možda 2-3 nedelje, krenulo se sa vakcinacijom dece od 12 do 15 godina. Pričat ćemo o tome i kasnije. Tako da, ja mislim da će, nedovoljno je, ali treba vremena da se i ta mlađa populacija uhoda i dođe do značajnijeg porasta broja vakcinisanih. Znači, vaše mišljenje je da je to nedovoljna brojka, oko 30% od kad je krenula vakcinacija mladih. Ja, naravno. Kakav je vaš stav, doktore? U studentskoj poliklinici takođe je vakcinacija mladih. Kao što znate, znači, vakcinacija se vrši konkretno na nivou primara kroz dve zdravstvene ustanove na teritoriji grada Niša. To je normalno Dom zdravlja, koji je nosilac, pošto je najveća ustanova i kadrovski najopremljenija ljudstvom i opremom. Normalno tome se pridružila i studentska poliklinika. Normalno ima i klinički centar, ali to je jedan deo tercijalno koji je samo za posebne, u kojoj su osobe alergične na određene stvari i pod rizičnim grupama, njima se vrši vakcinacija. Znači, studentska se uključila u celu priču.
vakcinacija, imunizacija građana, pogotovo ako se odnosi na studentsku populaciju, krajem marta meseca, ako se sećate, tada je krenulo sa AstraZenecom. Znači, jedna nedelja je bila tu aktivna, posle toga nešto imam period male pauze, neku vrstu prestrojavanja i mi smo u kontinuitetu krenuli sredinom aprila. Krenuli smo normalno prethodno i sa kampanjom, znači kampanja obuhvatila prvo saradnju sa studentskim organizacijama. Mi smo isto smatrali, iz dan danas smo tog mišljenja, da najbolji prilaz i komunikaciju sa studentima mogu da obave njihovi vršnjaci. Normalno, ja sam vrlo duboko zahvalan Međunarodnoj asocijaciji medicinskih fakulteta, oni su se sami ponudili kao volonteri. Normalno, mi smo ih opremili adekvatnim i prigodnim propagandnim materijalom koji smo dobili zahvaljujući Ljubazovačkom institutu za javno zdravlje u Nišu. Normalno, aktivirali smo i normalno njihove mreže, jer ovo je generacija postinformatička. Znači, na sve načine da ih što više motivišemo, da im što više približimo istinu vakcinacije. Ja se apsolutno slažem sa koleginicom da jedna od najvećih tegovina ljudske vrste, da ne kažem civilizacije ljudske vrste, zadnjih 234 godina od gospodina doktora Jennera, Edwarda Jennera, koji je prvi put vakcinisao, i to je bilo 14. maja 1786. godine. I tada je krenula velika borba protiv velikih boginja variole koja se završila sa velikim uspehom. Znači, nešto što najduže traje, nešto što je najjače naše oružje, i vakcinacija apsolutno nema alternativu. Znači, i u prošlosti, i u sadašnjosti, a i u budućnosti. Ali da se vratimo na naše studente, znači, mi smo tada krenuli aktivno, krenuli smo i u domove, krenuli smo i u menze, što se kaže, imamo i punkt u našoj jednoj ustanovi. S tim da smo morali da budemo svesni jedne realnosti, da su fakulteti bili na online nastavi, da su domovi radili sa izuzetno smanjenim brojem kapaciteta studenta. Ali bez obzira, mi smo i dalje kampanju vršimo i vršimo i dalje, i neki naši podaci, ono što je u ovom trenutku aktivno, ja mislim da su vrlo u saglasju sa domom zdravlja. Ovo su dobijeni samo za teritoriju Niša i grada Niša. A otprilike, negde po našim podacima, od 33.000 studenta koliko gravitira ka Nišu, tu računamo i privatne univerzitete, negde oko 14.500 su sa teritorije Niša, i prema našim podacima je negde zaključno sa ponedjeljkom, to smo dobili opet podatke, kažemo, od Instituta za javno zdravlje, negde oko 3.215 studenata imunizirano. Je li to dobar broj? Koje je vaše mišljenje? Znate kako, da bi mi moramo da gledamo stvari realnim očima. Da bi mi postigli takozvani epidemijski bedem, od kome se mnogo sluši, mnogo priča, postoji neka približna brojka, znači oni su ju sada spustili na 80%, ali možda je realniji preko 90%. Znači, ako se misli na preko 90%, konkretno kod koleginice što odlično zna, i to smo učili svi, da 95% podrazumeva potpunu eradikaciju tog oboljenja, normalno u ovoj fazi vakcinacije, jer to je jedan svetski globalan proces, kao što znate, ovo nije epidemija samo kod nas, nego ova pandemija na svetskom nivou, da ne kažem da je došlo do latinoameričkih plemena, da imamo i tamo slučajeve zabeleženih. I ova borba neće trajati godinu dana, malo duže će trajati, jer u pitanju su milijarde doza vakcina. I neka optimalna preporuka je da se dođe između 75 i 80%, da se izbegnu velike epidemije. Zašto velike epidemije? Veliki broj obolelih, jer tu je sad igra cifre. Znači, sa samim povećanjem broja obolelih, povećava se i broj onih koji će upasti u srednje teške i teške slučajeve, i oni koji će da, nažalost, egzitiraju, da izgubimo živote tih ljudi. Dobro, evo, kakve situacije sa studentima? Pitala sam vas da li je taj broj od 3000 studenata ili nešto više u Nišu dobar pokazatelj sada trenutno, nakon nekoliko mjeseci od kad je počela vakcinacija u studentskoj poliklinici? Normalno, mi ne možemo da budemo zadovoljni tom brojkom. To je manje od 30%. Znači, to nije dovoljno. I to je apsolutna istina. Normalno, sad da nam na ruku ne idu stvari što su ferije. Znači, ali mi imamo još jednu stvar koju moramo, jednu stvar moramo imati na pameti. Znači, 17.500-18.000 studenta nisu iz Niša. Znači, mi nemamo uvid odavde koliko su se oni vakcinisali u svojim rodnim mestima.
Znači, mi ne možemo tačno znamo, neka aproksimativna brojka na nivou Srbije 20-25% studenata. Ali, kao što znate, studenti su migrirajuća populacija. Žive na 2-3 mjesta. Znači, mi se iskreno nadamo da je taj broj za neki procenat veći, ali i opet i to ne figurira preteranu priču. Naš cilj je da maksimalno pojačamo kampanju, da maksimalno približimo istinu i našim akademcima i da budu svesni svoje odgovornosti društvene. Apsolutno, priča je bila na početku, jedna da mislim da je to vrlo brzo preto strane Svjetske zdravstvene organizacije, da ta bole, da COVID-19 nije opasan za mlade ljude. Nije tačno. Jel mislite da je to, da je to jedna greška što na početku nije rečeno da je nije da greška, su i mladi ugroženi? Znate kako, rekao sam brzoplet zaključak Svjetske zdravstvene organizacije. Uh-huh, a kao što svi mi lekari znamo, znači instrukcije na nivou sveta daje Svjetska zdravstvena organizacija preporuke. Uh-huh. Znači onda svaka država prema svojim uslovima, specifikujima prilagođava to. Jer ovo je, kažem, malo pre globalna borba. Ovo nije borba jednog dela Balkana, jednog sela ili mesta. Ovo je do sada u ljudskoj istoriji, pored španskog gripa, koji je isto bio pandemija, ovo je druga pandemija u istoriji čovečanstva tog tipa, tog razmjera, da je obuhvatila sve kontinente. Čak je i po površini nacije koja je zaposlila sada, prevazišla špansku groznicu iz 1919. koja je 3 godine trajala. Dobro, evo ovdje imamo predstavnika vakcinisanih mladih, Aleksandra. Aleksandre, mnogi mladi ljudi odustaju od vakcinacije. S druge strane imamo i one koji su vakcinisani. Sada smo čuli i podatke detaljne. Šta je tebe navelo da se vakcinišeš? Ako se vratimo nazad godinu i pol dana, što se tiče Srbije, kad sam video prvi zabeležen slučaj koronavirusa i prvi smrtni ishod, kao i strašne slike iz Italije i Španije, mislim da je pre svega taj strah mene naterao da se vakcinišem, kako bi pre svega zaštitio sebe od COVID-a, kasnije od teškog oboljenja iste bolesti, ali zbog toga da bih prevashodno zaštitio druge oko sebe, pre svega roditelje, rođake, a onda i svoje prijatelje. Evo, vakcinacija mladih je počela, da kažemo, intenzivno pre nekoliko meseci. Sad, s druge strane, evo imamo Aleksandrovo mišljenje, ali imamo i mišljenje onih koji su nevakcinisani i koji su rekli, da kažemo tako, ne vakcini. Ima onih koji nisu protivnici, da kažemo, veliki protivnici vakcinacije, ali mnogi, iz razgovora sa mnogim nevakcinisanim mladim ljudima, čula sam da neki, na primjer, nemaju razloge što se nisu vakcinisali, neki se dvoume, neki veruju u informacije koje se plasiraju. Kad kažem informacije, govorim o tome i što je najviše pominjeno i na društvenim mrežama i u medijima, da vakcina izaziva sterilitet, alergijske reakcije i tako dalje. Kakvo je, doktorka, vaše mišljenje o tome? Eto, imamo s jedne strane mlade ljude koji su se vakcinisali i koji su hteli iz straha, s druge strane imamo nevakcinisane. To su upravo bila najčešća pitanja mladih ljudi koji su imali dilemu da li da se vakcinišu ili ne. Ja sam alergičan na penicilin, na Bactrim, na kućnu prašinu, na perje. I druga populacija, ja imam strah da li će to uticati na moj reproduktivni život, odnosno da li ću imati potomstvo. Tu su uputstva sva iz stručne literature jasno opredeljena da je posljedica akutne infekcije divljim virusom mnogo ozbiljnija i mnogo veći problem pravi mladoj generaciji što se tiče njihove reproduktivne sposobnosti nego vakcina. U svim kliničkim ispitivanjima apsolutno nije bilo posljedica sterilitet žena, muškaraca. Jeste, treba vremena da se i mlađe uzrasne kategorije, dojlje, trudnice, znači sve to moralo da prođe kroz klinička ispitivanja. Mi smo prvo uputstvo koje je bilo, bile su na listi kontraindikacija trudnice,
i dojilje. Pa su se onda, kako se završavalo i išlo u korak po korak u tim kliničkim ispitivanjima, sada Pfizer apsolutno i trudnicama posle prvog trimestra dajemo vakcinu. Dojilje mogu da prime takođe vakcinu. Alergija je samo na samu vakcinu. Ako ste imali prethodnu alergijsku reakciju na prvu dozu, tu je mera opreza i to je eventualno neki znak opasnosti da tu osobu ne vakcinišemo drugom dozom. Inače, alergija na penicilin, na bakterij, ne je opasno za vakcinaciju, jer tih komponenti nema ni u jednoj od ove četiri dostupne vakcine. S druge strane, kao što sam rekla, znači, divlji virus mnogo veći problem pravi organizmu na reproduktivne sposobnosti nego vakcinalni virus. Pfizer je možda najdalje otišao u tim kliničkim ispitivanjima. On je završio klinička ispitivanja na ovom najmlađem uzrastu. Mi dajemo već deci od 12 do 15 godina, odnosno i 18. Završilo su se klinička ispitivanja na trudnicama. Vakcina izuzetno moćna. Ta informaciona RNK se u našem organizmu zadrži pola sata. Najbolji, možda najbrži imuni odgovor daje i najdugotrajni imunitet. Mada je i to stvar za razmišljenje i to će tek jedan veći serološki obuhvat vakcinisanih da da odgovor. Znate, može neko da primi najmoderniju, najpotentniju vakcinu, a nulti je reaktor, njegov organizam ne reaguje na tu vakcinu. Znači, tu je, stvar je i tajna je u samom našem organizmu. Genetske predispozicije, nasljedne neke bolesti, sam imunni sistem, neko hronično osnovno oboljenje, sve to utiče kako će na neku vakcinu da se odreaguje. Neko će odlično da odreaguje na kinesku vakcinu, neko nikakav odgovor neće da da na Pfizerovu vakcinu, koji se smatra možda najmodernijom, najsavremenijom vakcinom. Ali, kažem, mi čekamo jedno obimnije i sveobuhvatno serološko ispitivanje svih vakcinisanih lica da mi vidimo kad se stvorio taj imunitet i koliko dugo traje. Jedna od takođe tih, da kažemo, razloga što se mladi ne vakcinišu, pominju i to da vakcine nisu dovoljno ispitane. To je još jedan od razloga. Evo, doktore, za vas pitanje, da li, šta kaže nauka, da li možemo da postavimo tu, da kažem, granicu između tih teorija i između stvari koje su nedokazane i između nauke? Znate kako, prvo ću da se nadvežem na koleginicu i probat ću na jednom par primjera da vam nekako to približim. Znači, apsolutna istina je jedna, a istina je da je vakcina naše jedino oružje. Znači, to oružje je znači, najoptimalnije, 90-95% populacija može zaštiti. Znate, ne postoji dva čoveka u 600 miliona koji imaju isti imunni sistem. To je naša tajna, tajna naše genetike. Tako nas je evolucija stvorila da jedan preživi ni ja, drugi da ne. Znači da opstane produžetak vrste. Znate, jedina oboljenje za koje znamo da je 100% smrtonosno, za koje nemamo dokaza da je neko preživeo, razvio svoj aktivan imunitet je besnilo u istoriji čovečanstva. Ne postoji pisani trag, mada ima ko životinja da su preživeli. Znači, i sve druge bolesti, znači, uvijek će neko da ostane, zato što postoji ta razlika u imunitetu. Ta razlika u imunitetu nam pravi i ovu priču, da neko ima nulti imunitet, neko ima slabiji, neko jači. Cela priča, antivakser priča, da tako nazovemo, je krenula od vakcine za morbile, male bokine. Kao što znate, čovečanstvo je uspjelo se izboriti s tom bolešćom, kao, baš vakcinacijom, kao i protiv variole vere. Zadnji zabeleženi slučaj variole, 78. Ja mislim da je negde rog Afrike, Etiopija bila, posle 10 godina Svetska zdravstvena organizacija nije imala jedan zabeleženi slučaj i proglasila svetsku pobedu nad variolom verom i mislim samo ću u stokovima za istraživanje raznoraznih, ali nema. Od 78. nije jedan zabeležen slučaj. E sad šta je bilo? Posle 10 godina se pojavila priča jednog engleskog psihijatra da su domobili zive autizam kod dece. Normalno, to je privuklo veliku svetsku pažnju u tom trenutku, dosta se razgovaralo o tome, razmatralo, normalno se došlo da to ne postoji naučno utemeljeno. Ne postoji dokaz. Znači, toliko je na trenutku bio pritisak javnog mnjenja, pogotovo u Japanu, 90. godina. Da su Japanci pod pritiskom tog istog javnog mnjenja
na 7 godina prekinuli vakcinaciju protiv mormila. I onda su podvukli crtu. Ne da se smanja autizam, nego se povećao. Naime, šta se desilo? Što je moja koleginica potpuno u pravu, zapaljenski proces kao proizvod infekcije izaziva oštećenje tkiva. A konkretno, u ovom slučaju, postoje ti takozvani, sigurno ste čuli iz njih ili kroz novine, AC2 receptori. Oni se nalaze na epitelnim ćelijama. Znači, svuda gde su cevasti organi, a između ostalog, ne samo pluća, plućima ih ima najviše i zato je prvi udar tu, ali oni se nalaze u testicima, kod muškaraca pogotovo. Znači, zapaljenski proces koji oštećuje, a samim tim i sama funkcija tog enzima, ovaj receptora, uslovljava jedan kontrolni mehanizam koji dovodi, ako bude zablokiran, dovodi do povećanja oštećenja lokalnog tkiva, vazopresije, jednog oštećenja bez, znači, samo sad pokušavam da malo približim to, znači, bez ishrane bude tkivo. I samim tim dolazi do velike oštećenja. Samo zapaljenski proces ovdje pravi oštećenje. Ovdje je napravljena opasna zamena teze. Znači, neko je vrlo vešto, znači, da u očima laika se to ne vidi, izvuko priču, rekombinovao i ubacio. U stvari, sve što je to rekao, to izaziva zapaljenje i oboljenje. I to je jedna jedina istina. Zapaljenje dovodi do oštećenja tkiva, do poremećaja funkcije, do težih oblika i u nekim slučajima i do egzitusa smrti. Znači, mi jedino, zato kažem, znači to je jedna potpuna zamena, jedno pomeranje istine. A i za ove priče o vakcine, prve vakcine nisu od juče. To je još jedna zabluda koja se normalno plasira. Konkretno, mRNK vakcina je poznata, ta tehnologija, jedno 15. godina. Ona je bila najviše korišćena i pripremana za vreme ebole, epidemije ebole u Africi 2015. A onda se razmatralo ta tehnologija na toj platformi da se razvije za majmunske boginje. Majmunske boginje, na primjer, bila je epidemija zadnje 2017. imate, koje su po kliničkoj slici potpuno identične skoro variola veri. Razlikuje se genetski materijal 0,5% prilike. 58 otkriveno, zadnja epidemija je bila 2018. Isto ima smrti slučaja. Znači, sve ove vakcine se već ranije priprema i razvijale tu tehnologiju. Jer čovečanstvo je bilo svesno, pogotovo, znači, što se kaže, autoriteti iz medicine. Znači, koji su god decenijima upozoravali da sa porastom broja stanovnika na planeti, sa zauzimanjem sve većeg prostora, mi dolazimo u kontakt sa predelima, sa životinjama i biljkama s kojima nikad ranije nismo bili u retku kontaktu. I da postoji vrlo velika mogućnost prenošenja infekcije zoonoza sa životinja čoveka, dođe do rekombinacije mutacije virusa i da krene infekcije sa čoveka na čoveka. I to se desilo. Ali nisu svi sedeli skrštenih ruku, očigledno. Znači, apsolutno, koleginicu pravu, vakcina izbora je bila kod zdravstvenih radnika Pfizer. Zašto? Ona je vakcina koja proizvodi vrlo brzo veliku količinu humoralnih B limfocita i samim tim daje jednu veliku količinu cirkulišnih antitela koji štite od, takozvanice, pravi sterilni imunitet, od inficiranja. Zato što se pošlo od pretpostavke da zdravstveni radnici su najviše u kontaktu i najviše izloženi, a samim tim i treba zaštititi to, jer ko će koga da leči. I zato se krenulo sa Pfizerom. To ne znači da druge vakcine na platformi adenovirusa ili kineska koja je klasičnom metodom dobivena ne stvaraju imunni odgovor. I one stvaraju. Evo sada kada smo kod podele tih vakcina, pitaju gledaoci zbog čega ima toliko vakcina različitih proizvođača. To je pitanje gledaoca. Evo. To je samo prednost. To je samo prednost, mogućnost izbora. Na lekarima je da svakom pacijentu objasni koje su prednosti, koje su mane, koja je konkretno za tog određenog pacijenta vakcina izbora. Nama dođu sad pacijenti koji su primili recimo vakcinu u Rusiji, kažu u Rusiji nema vakcinacije stranih državljana ili u Kanadi imamo samo jednu vrstu vakcine. Znači, ovdje je stvarno, mi ne cenimo ono što imamo, pa imamo mogućnosti izbora, 4 vakcine, sve su se pokazale vrlo bezbedno. Ja kažem vam, od decembra radim na vakcinaciji, vrlo smo bojažljivi, svi mi bili, jer je potpuno nova oblast za sve nas bila, za mene koja radim 30 i kusur godina.
Po broju postvakcinalnih reakcija može odlično da se vidi da su vakcine vrlo bezbedne. O efikasnosti vakcina ćemo tek da govorimo, jer smo na ovih 239-240 hiljada doza možda imali 50-ak blagih lokalnih reakcija koji su trajali par dana. Nijedna, ja govorim o domu zdravlja i o 239 hiljada doza koje smo mi dali, možda 50-ak, i to je čisto bila predostrožnost, i prijavljivali smo reakcije tipa bol, otok, crvenilo na mesto uboda ili povišena temperatura. Mi nismo imali alergijsku, jednu sistemsku reakciju na vakcinu, nijednu, na 240 hiljada doza. Znači, to su stvarno proverene informacije, nema bojazni, vakcine su se pokazale kao bezbedne i to je, tu nema uopšte razgovora, dvoumljenja. Na školstvu, na prosvetnim, znači, radnicima, na specijalistima zdravstvenog vaspitanja je sad loptica, da tako kažem, prebačena, da oni svojim autoritetom podsete svoje pacijente, učenike, da se koje su prednosti vakcinacije, i da se i ta mlada generacija, taj uzrasni period od, ne znam, 12 do 18 godina krenu jednu masovniju vakcinaciju. Mi imamo izuzetne rezultate kod starije populacije. Osobe preko 75 godina su možda 80% naših sugrađanja preko 75 godina je primilo vakcinu. Ali oni imaju inače tu naviku, sezonski grip, pa 10-12 hiljada ljudi svake godine prima, imaju naviku, znaju da im ta vakcina protiv gripa donosi dobro i da oni ne obole od sezonskog gripa. Razvijene zemlje, recimo Belgija je akcenat dala na vakcinaciji prvom dozom, i oni planiraju da za neki dan, sredinom jula, 100% stanovništvo Belgije primi prvu dozu. Mislite vi kakav je to, kakvo je to zdravstveno vaspitanje i kakav je to, uopšte jedna kultura zdravstvena. Takav je slučaj i u svim skandinavskim zemljama, a ovo je konkretno Belgija, znači za neki dan prvom dozom vakciniše 100% svojih stanovnika. Evo, Aleksandre, doktori kažu i slažu se, saglasni su da postoji samo jedna istina. Kada si se ti vakcinisao, da li si mislio da postoji jedna istina, ili si se dvoumio, da li si možda mislio, čitao šta se sve piše i šta takođe i drugi mladi, moramo da imamo i tu drugu stranu, iako nije niko u studiju, da li postoji neko dvoumljenje, da li je postojalo kod tebe dvoumljenje? Kod mene nije postojalo nikada, zato što ja od malena verujem u nauku i od malena smo bili vakcinisani i u osnovnoj školi. Što se tiče mlade koji se ne vakcinišu, mislim da je razlog zbog toga što su oni previše na društvenim mrežama. Svi znamo da su se na društvenim mrežama i tekako delile i dezinformacije o koronavirusu i teorije zavere i slično. Ovim putem bi i tekako apelovao svim mladima koji se do sada nisu vakcinisali da ukoliko se dvume, kao što si rekla, odu do svog lekara u svom lokalnom mestu ili ako su iz Niša, i da se samo čisto posavetuju sa doktorom i da vide da li su spremni da prime vakcinu ili ne. Kao što je i doktorka rekla, mislim da je Srbija i tekako privilegovana da ima 4 vakcine. Mislim da smo uopšte i privilegovani da imamo vakcinu Srbije, jer mislim da smo se svi pitali kada su zabeleženi, kao što sam malo pre rekao, prvi slučajevi koronavirusa, mislim da smo se svi pitali kada će vakcine doći u Srbiju. Zato mislim da je prednost vakcinacije u Srbiji mnogo veliki, i svi vidimo da smo do skora vakcinisali u Čajeru i ljudi Severne Makedonije, a i druge državljene iz regiona. Eto, mnogo puta je pominjen na ta, da kažemo, sintagma da imamo švedski sto od vakcina. Ali da li možda smatrate, doktorka, vi, da mladima nisu stručnjaci toliko približili vakcinu, i da neki mladi misle da je došlo do politizacije, da je više tu političara zvalo, mislim, apelovalo na mlade da prime vakcinu i govorilo o vakcinaciji od stručnjaka? Koje je vaše mišljenje? Da li imamo u većem broju, i da li bi moglo to još bolje da bude, da stručnjaci
kažu zašto je značajna vakcinacija. Ja sam uvek za to da se struka stavi ispred politike, da političari budu u drugom planu, a da stručnjaci koji se stvarno time bave, od pedijatara, od epidemiologa, izađu i kažu. Političarima je za takve stvari, ja mislim, ja bi to zabranila. Koje je vaše mišljenje, doktor? Dobro, nemamo pravo nikome da zabranimo, normalno. Znači, svako obavlja svoju ulogu u društvu, da li javnu ili stručnu. Znači, u svakom slučaju mora da postoji jedna sinhrona akcija u društvu, jedno uzajamno poverenje, vera da je jedini put izlaz iz ovoga svega vakcinacija. I ja ovo pričam zato što verujem u to. Znači, ja sam posvećen svom poslu, znači, dugo godine sam lekar i verujem u ono što radim. Znači, ja ću uvek svakom prilikom i na svakom mestu uvek zastupati stav zvanične medicine. Znači, meni je svaka pomoć dobrodošla. Svako ko u ovom trenutku zastupa stav, da je jedini put izlaska iz ovoga, iz ove katastrofe svetskog razmera, u kojoj će se vekovima pisati, je vakcinacija, ja pozdravljam tu podršku. Ja sam vam malo pre rekao, mi smo studente angažovali. Znači, da nam oni pripomognu kod svojih. A kako funkcioniše to? Da krenemo, odlično, to je kampanja student-volonter, da, tako? Oni odlično funkcionišu. I putem društvenih mreže, putem ličnih kontakta. Šta konkretno oni? Znači, oni kroz razgovor, kroz lične primere, da su vakcinisani, da su tako zaštitili sebe, svoje zdravlje, svoje najbliže, oca, majku, baku, deku, da su tako dobro, znači da ništa im se strašno nije desilo, ko što je koleginica potpuno pravo, ja mislim da na 5 miliona doza nemamo 2-3 ozbiljnije alergijske reakcije u Srbiji. U stranu sve one priče AstraZeneca, to je van pameti. E, to je negativna strana politike. Svetska kampanja iz Nemačke protiv AstraZeneca, jer su bili kivni što je AstraZeneca data i drugima. To je potpuna istina, a sad im ne smeta AstraZeneca, normalno. Inače, odlična vakcina, vrlo dobra vakcina. A, znači, da kroz sve to, da vide da jednostavno mnogo slobodnije se diše. A, drugo, i gde se desi da se neko razboli. Razboli se u 99% slučajeva, u blažoj formi. Znači, jel pazite, mnogo je bitna jedna stvar u celoj priči, doza primljenog virusa. Znači, nije isto primiti 500 čestice, 1000 čestice ili 10 miliona čestica. Znači, imunom sistemu treba dati foru da on počne da proizvodi antitela. On ima određenu količinu. E, ali samim tim aktom vakcinisanja, vi imate u memorijskim ćelijama zapisanu poruku i oni će proizvesti antitelo, to je samo trka sa vremenom, ali u principu bitku dobijate vi. I kroz sve te svoje lične primjere, znači tih studenta, oni su svi vakcinisti. I drugo, u mojoj ustanovi je 95% osoblja vakcinisano. Pričat ćemo kasnije normalno, o zdravstvenim, znači, radnicima. Kad pričate o vakcinaciji, znači morate i vi da budete vakcinisani. Znači da podržavate to, znači svojim ličnim primjerom. Ja sam duboko zahvalan tim mladim ljudima i smatram da rade jedan veliki posao za sve nas. To su studenti medicine. Da. Veliki posao za sve nas i ja im se uvijek duboko naklonim. Šta kažu studenti njima? Koja su najčešća pitanja? Pa najviše problema, kao što koleginica iznala, najviše su pitanja ova zamena teze oko steriliteta, oko toga da li će možda da mu vakcina onemogući da ima potomstvo, u tom smislu, kao što sam naglasio, onda da neće možda da desi jaka alergijska reakcija, da neće možda, čak imamo i pitanja, da neće možda da dobije zapalenje mozga od vakcine i tako. Pa čak do jednih interesantnih pitanja, to su nevjerojatno neki studenti medicine koji još uvijek nisu rešili da se vakcinišu, spominju Guillain-Barré, znači jedno bolenje neurološko, koje jeste stoji u nekim indikacijama nekih vakcina. Naprimjer da se javlja na 2 miliona je tako. I onda i to objašnjamo, znači i ulogu imunog sistema i sve to, znači apsolutno svako doba i kad dođu kod nas i mi još jedan put porazgovaramo sa njim zašto su opredelili, šta je to bilo presudno da se opredele da pristanu na vakcinu i tako. Znači imamo polako, ali sigurno jer modulira se svest bez obzira na tom prvom udaru te grupe preko više grupa, sad ja ne mogu da ih definišem, ali nisam u prilike nikad s nikim u njih da razgovaram ovako.
nema ih. Ja ne znam koji su. Znači, nisam imao nikad kontakta, osim tako pitaš i on pitanje ti postavi, ali ni on nije jasan šta hoće. Znači, u principu neke analize pokazuju na neopredeljenom delu, na ono koji se nisu vakcinisali, da 35% njih bi se vakcinisalo, su uvijek razmišljali, a da oni koji imaju tvrd stav je 5 do 6% stvari. Ajmo sad, statistika možda bude i ovako i onako. Ali, znači, polako dopire do svesti, normalno mi nismo zadovoljni, ja lično nisam zadovoljan tim tempom, zato što dajemo prostor virusu da opstane, ne možemo ga proterati iz populacije ljudske, on se, kao što vidite, menja, znači, postaje invazivniji, znači, sve više veće broje obolih, sami sa većim obolih imamo i katastrofalne posledice. Pozdravlje tih istih ljudi. I ja se iskreno nadam da ćemo, ajde sad neko zatiše, nažalost sad je baš trebalo i najviše da se izvakciniš u ovom periodu, ali ja se iskreno nadam da ćemo u sledećem periodu barem duplirati do jeseni taj broj među studenti. Eto, pitaju i mnogi mladi sa kojima sam razgovarala, a koji nisu vakcinisani, takođe imamo taj novi soj i zabeleženje u Srbiji dvoje mladih, kod dvoje mladih je zabeležen koji su bili u inostranstvu. Da li vakcina štiti i od tog novog soja? Školinica je za... Da, doktorka, za vas je pitanje. Klasična stvar kod virusa, znate. Virusi su skloni antigenim promenama, bilo se radi o tim sitnim, malim antigenim promenama ili krupnim antigenim promenama. Te krupne antigene promene se dešavaju kad sa jedne životinje pređe na drugu životinju, pa sa druge životinje na čoveka. Znači, svaka ta transmisija sa jedne vrste na drugu dovodi do krupnih antigenih promena na virusu. To nije nova stvar, to se dešavalo i kod virusa gripa, to se dešava kod mnogih oboljenja. Takvu situaciju imamo i sa virusom COVID-a. Znači, zvanično, po uputstvima koje dobijemo i od naših referentnih kuća, Batuta i Ministarstva i Svetske zdravstvene, da štiti. Prednost tog delta soja je što se on lakše širi, ali daje vlažu kliničku sliku. Vreme će mnogo rano govoriti, davati zaključke i decidno govoriti o nekim stvarima. Vreme će pokazati kakav će taj delta soj biti, kakvu kliničku sliku davati, kojom brzinom će se širiti, ali prva, kažem, uputstva govore da se radi o soju koji će brže da se širi među stanovništvom, a davati blažu kliničku sliku. Dobro. Eto, pomenuli smo jedan od motivacionih elemenata kada je u pitanju vakcinacija mladih, to je student volonter kampanja. S druge strane, imali smo u proteklih nekoliko meseci i mnoge druge, da kažemo, mnogi druge motivacione elemente za vakcinaciju mladih. Neki od njih su festivali i tu smo imali kampanju Ujedinjenih festivala Srbije koji su kazali da je vakcinacija ono što će nas opet ujediniti, odnosno da budemo svi zajedno. Onda smo imali deljenje vaučera, imali smo različite, da kažemo, te neke poklone, ulaznici i tako dalje. Aleksandre, za tebe pitanje, da li te možda nešto od ovoga motivisalo za vakcinu? Ne, nije. Mislim, ja sam se vakcinisao još januara kada su stigle prve doze u Srbiji. Tom prilikom sam konkurisao za Pfizer zbog toga što je tada bilo najviše naučnih radova i u Pfizeru i dan danas, kao što je i doktorka rekla, ima najviše informacije. Dok sa druge strane, itekako moje društvo je primilo dozu kasnije, zbog toga što je bila i pomoć države od 3000 dinara, ali i vaučeri koji su deljeni u tržnim centrima u Nišu, ali i u Beogradu, odnosno u Srbiji. Mm-hmm. Eto, doktore, jel smatrate vi, koje je vaše mišljenje, koliko podstiče vakcinaciju i mladih sve ovo što sam pomenula, i vaučeri, i novac, festivali i tako dalje, jel mislite da je to dobar i pozitivan primer? Znate, sve što daje neke rezultate, znači nešto što da se mladi ljudi na neki način i okupljaju i druže i imaju komunikaciju, to su ta mesta na kojima mi možemo i da delujemo. I direktno. Mi smo, na primjer, prošle godine
mislim da je Dom zdravlja bio, sad nisam potpuno siguran, imali kampanju na Keju. Pa su moji timovi išli iz moje ustanove i vršili kampanju, mlade ono što se skupljaju na amfiteatar i to, znači među njima i objašnjavali im zašto su benefiti, prednosti, zaštite, tada još nije bila vakcina, distance, higijene, ruku, znači kako je dobro da se paze, da ne ulaze u rizične kontakte, da budu na zatvoreno velikoj grupi bez zaštite i slično. Znači svako mesto gde se oni okupljuju treba maksimalno iskoristiti, podržati, da se izvrši neki vid promocije i kampanje. Jer ovo nije borba, ovo ne može da bude samo borba zdravstvenih radnika. Malo pre koleginica potpuno pravo kad je rekla ovo što se i sumnjamo i sad definitivno smo blizu istine da Delta soj ima blažu formu kliničke slike. A mi smo gledali potresne slike iz Indije. Ali moramo da imamo na jednu stvar. Mi ovdje imamo zdravstveni sistem. Vrlo jak zdravstveni sistem. Znači, princip solidarnosti mi smo sačuvali kroz državni zdravstveni sistem. U Indiji to ne postoji. Ja sam gledao i neke scene koje nisu baš nešto mnogo opuštene, gde su, na primjer, osoblje privatne bolnice potpuno napustilo, stavilo pacijente da umru. Znači, mnogo zavisi i od fleksibilnosti i izdrživosti zdravstvenog sistema. O tome ću malo kasnije, ako želite, ali da se vratimo na ovo. Znači, svaku situaciju, svaku mogućnost, svaku komunikaciju sa mladim ljudima. Znači, ja čak i preko svog sina koji je student isto vršim neku vrstu propagande, aj tako da nazovem, kampanje među njegovim drugarima i drugarica. Svi njegovi najbliži prijatelji, njegova devojka, svi su vakcinisani. Znači, vi se stava da su sve ove, da kažemo, privilegije koje bi vakcinisani ovaj, mladi dobili, mislim i na taj ulaz na festival i tako dalje, da je to dobro. Doktorka, šta vi mislite o tome? Da li je, koliko je za mlade lakše, koliko je mlade lakše motivisati tim, da kažemo, nekim poklonima nego nekome da kažemo da vakcina spašava život? Ja bi se uvek pre vratila struci, nauci, znači od škole, osnovne, srednje, fakulteta, radnog mesta, uticati da se ta svest o zdravlju, o značaju vakcinacije, o savremenoj medicini, uvek bi to dala prednost takvim stvarima, a ne ulaznicama i novcu. A šta biste vi, evo, imamo izjavu od juče gradonačelnice grada Niša, Dragane Sotirovski, da je dobrodošla svaka dobra ideja koja će motivisati na vakcinaciju. Jel postoji, da kažemo, neka od ideja? Evo, doktore, možete vi da odgovorite. Znate kako? Ideja ima i imaće ih uvek i neke će davati više rezultata, neke manje. Ja sam zato malo pre vam i apostrofirao ovde da je ovo nije borba samo nas zdravstvenih radnika. Ne može samo tako da se gleda. Ovo je borba cele društva, cele zajednice. Znači, mladi ljudi su mladi ljudi. Oni su nosioci priče u budućnosti. Koja je vrlo bliska. I kao takvi mi očekujemo malo starije od njih da budu i društveno odgovorni. Da budu svesni i realnosti i ozbiljnosti u kojoj se društvo nalazi. Znači, svaku ideja, sada, da li kroz medije, da li da, kao što smo mi kao deca imali hit, one ne veruju idole, ne, treba da imamo svoje idole, oni imaju svoje idole i trebaju da veruju te svoje idole. To su idoli tipa Đoković, sportiste, naši vaterpolisti i tako, koji i svojim nastupima pozivaju njih. Znači, pozitivnim, sa pozitivnim rezultatima, uspješni ljudi da im se obrate isto. Znači, mi ovo svi samo možemo zajedno da pobedimo. Znači, samo tako možemo da imamo to da ćemo da ga proteramo s naših prostora, iz našeg života. Znači, ovo nije sad neko je voli ovako ili neko voli onako. Ovo je virus ne zna za politiku. Ja još nisam sreo ni jedan RNK virus, ani DNK, da se razume u politiku. On gleda da preživi. On je čist produkt evolucije. Njegov cilj je da uđe, napadne, raznoži se i produži dalje. On čak nije ni svestan toga da ubije domaćina. On da zna, on ne bi ubio domaćina. Jer mu treba.
E zato mi se borimo sa nesvesnim bićem, ali mi smo svesni. I kao svesna bića moramo da imamo i odgovor. Znate, mi imamo jednu na poplavu takozvane vulgarističke demokratije. Znači, moje pravo, da pravo, ali pravo podrazumeva i odgovornost i ozbiljnost i prema drugoj osobi koja isto ima pravo. Znači, tvojim ponašanjem, apropo, ne konkretno vašim, svojim ponašanjem, vi možete da ugrozite 1000 ljudi, 1000 života. To nije demokratija. Znači, misle da je bitna svest. To nisu ljudska prava. Kako ne? Pa znate kako, svesnim bićima pripada demokratija. Oni su razvili kodeks civitas. Znači, građansko društvo. To znači, ja ne smatram da nije demokratija, da ja bolestan sam, znam da sam bolestan, namerno odem na mesto gde se skupe 100 ljudi, moje pravo da izađem napolje. Nije. Tvoje pravo je da zaštitiš i druge ljude, da sediš kući, da se lečiš. A ne da zaraziš druge. A mi smo imali takve slučaje. Ciljano. Zna da je bolestan. No nije strašno ništa, ma lažu. Doktori lažu. Jel konkretno mislite na građane, na određeni uzrast? Po raznih ljudima, znači sa raznim motivacijama, raznom pričom. Zato ovo je jedna zajednička priča. Svih nas. I tako jedino možemo se izboriti. Znači, sa svojim ličnim ponašanjima, sa svojim ličnim stavovima, pozitivnim, sa svešnjom odgovornošću. Evo, nas troje smo vakcinisani, evo tako. Ja nosim masku i dan danas i na svakom nastupu nosim masku. Eto, pomenuli ste masku i to je, to je još jedno od pitanja. Šta kad se vakcinišemo i dalje se pridržavamo mera i dalje nosimo maske i to pitaju mladi? Doktorka. Naravno, prvo, vakcina ne štiti 100%. Ne zna, osoba koja nije istestirala, ne zna koji je nivo stvornih antitela, može da bude nulti reaktor i da nije zaštićena. Znači, to je najbolja kombinacija. Vakcinacija, odličan imuni odgovor kod velikog broja ljudi i dalja zaštita, jer virusi ne miruju. Oni vole da budu dominantni, oni hoće da se promene, oni nalaze način da tom pasažom iz jednog u drugi organizam se menjaju i maska neće da škodi, maska može samo da vam koristi. Higijena ruku, vakcinacija i ta zaštita vizirom, zaštitnim naočarima, maskom je neophodna. To je u našem interesu, a ne višak nikako. Dobro. Evo, pričali smo o tim motivacionim elementima za vakcinu. Aleksandre, a šta ti misliš, šta odlači mlade od vakcinaciju? Mislim prevashodno da se u početku, kada je počela vakcinacija u Srbiji, previše su se epidemiolozi i ceo krizni štab se okrenuo starijima kako bi zaštitili prevashodno stare. Isto kao kada smo imali sam početak epidemije, svi su rekli da stare se drže kuće, odnosno svog mesta. Prevashodno mislim da je sad, tek treba da bude kampanja vakcinacije mladih. Spomenula si festival, evo pre nekoliko dana se završe Exit, uskoro ćemo u Nišu imati Nišvil, a kasnije i posle toga filmski festival koji ne posećuju samo stari sugrađani, već i mladi, i nadam se da će iz organizacije takođe apelovati da se vakcinišu mladi. Ono što mislim jeste da još uvek odvlači mlade taj možda nedostatak informacije u medijima ili dezinformacije koje se šire, kao što sam malo pre spomenuo, putem društvenih mreža. Mislim da i tekako treba u medijima postojati stručni sagovornik, odnosno epidemiolog ili epidemiološkinja, koji će pričati u stvari posebno o svim vakcinama, koje su vakcine dobre, koje u stvari zaista štite, kao što je Pfizer ili sve ostale koje naravno takođe štite.
Ono što bi isto izdvojio, ono što sam ja uradio, jeste da sam se pre ove debate čuo sa prijateljima i želao sam da saznam zbog čega su se oni prevashodno vakcinisali. To je bio razlog, to je bio razlog da bi pre svega zaštitili sebe od težeg oboljenja, ali da bi zaštitili i druge, da bi mogli da putuju i da bi se jednostavno vratili svi svojim školama, svojim fakultetima, jer mladi ne mogu više da izdrže sve ovo. U to sam 100% siguran zato što su predugo zatvoreni i mislim da opet apelujem i mislim da treba to da rade i visokoškolske ustanove, ali i sami pojedinci, odnosno svi mi, i da apelujemo da se što pre koliko toliko vratimo u normalnu realnost. Mm-hmm. Eto, pomenuo si da bi u medijima trebalo da se jave ta stručna mišljenja epidemiologa, ali mi, na primjer, danas, a i ranije, kada je krenula korona, prvo smo imali izjava da je to smešan virus sa stručne strane, a i danas imamo izjava nekih stručnih lica ono što se kosi sa stavovima drugih doktora. Šta misliš o tome, o tim informacijama u medijima koje poneki mediji plasiraju? To je itekako uticalo na mlade da se ne vakcinišu ili uopšte da sumnjaju u vakcinaciju i u vakcine koje smo dobili. Mislim da su pre svega stavovi koji su bili početkom marta bili pogrešni i mislim da su se pre svega epidemiolozi, odnosno krizni štab, se nije ponašao prevashodno onako kako treba da se ponaša, jer je ipak položio Hipokratovu zakletvu. I mislim da je to takođe uticalo na mlade i da oni dan danas sumnjaju u vakcinu, odnosno u vakcinaciju. Evo, kad smo kod kriznog štaba, najnovija informacija i njihovo mišljenje koje su dali jeste da je poražavajući broj mladih koji su vakcinisani. Kada je u pitanju Srbija, to je negde oko 17%. Onda imamo izjave i premijerke i mnogih drugih nadležnih, da kažemo, da su mladi ključ za kolektivni imunitet i cilj je, eto da kažemo, taj kolektivni imunitet. Da li smatrate, evo, imali smo pre mesec dana iz Doma zdravlja informaciju da ukoliko se nastavi, pošto smo, eto, Niš je prvi po broju vakcinisanih tada bio pre mesec dana u Srbiji i po prvoj dozi koju su građani primili, ako se nastavi takav trend da će do negde kraja jula, rečeno je da bi možda stekli ovde u Nišu kolektivni imunitet. Jesmo li blizu tom kolektivnom imunitetu? Kraj jula je, evo, blizu. Ja sam epidemiolog starog kova. O kolektivnom imunitetu može da se govori sa 85 do 95% i više. Šta znači kolektivni imunitet? Što više nas koji možemo da primimo vakcinu, steknemo određeni imunitet i štitimo time i one koji iz nekog razloga ne mogu da prime vakcinu, imaju kontraindikaciju. Vakcinacija je u Nišu tekla izvanredno prvih par meseci. Zašto je stalo, ja to stvarno ne znam. Mnogo se manje broj javlja poslednjih nedelja. Mislim da je to prava, ključna stvar. Akcija društvene zajednice, školstva, ne može samo zdravstvo da izađe na kraj sa tim. Jedna široka akcija, mobilizacija, mediji koji će da podsećaju, da daju svetle primere iz Evrope, da Belgija ima ovoliko, ne znam, Izrael ovoliko, ne znam, ovo, da nije bilo postvakcinalnih reakcija i da pokrenemo narod da se završi ovaj proces. Ovo odugovlačenje daje samo šansu virusu da se promeni i da opstaje. Cilj svake imunizacije je što veća i što intenzivnija imunizacija koja će se završiti u jednom kratkom periodu. Ovo se malo razvuklo. Moramo nešto da uradimo da se završi ciklus, da dođemo bar do tih 85% zaštićenih, a jeste ključ u mladim, jer po svim ovim statistikama koje imamo, mlada populacija zaostaje. Od 18. 19. to je ovako, jedan stepeničasti grafikon. 18. 19. 20. do 75. godine
jedna uzlazna putanja. Znači, akcenat na mobilizaciju mladih snaga. Evo, opet imamo jedno od pitanja gledalca. Mnogi mladi negoduju i komentarima i pored toga što ste izneli uverljive argumente. Zbog čega je stvoreno toliko nepoverenje kod mladih? Doktore, evo. Znate kako? Znači, u prirodi mladog čoveka. Znači, ja relativno sad imam 50 godina, ajde. Jer sam ja nekad mlad bio da bude revolucionaran, da ima neke drugačije vizije i poglede na svet. A to se odnosi na neke druge stvari. Ovo su klasično pitanje autoriteta. Znači, pitanje struke što se tiče vakcina, što se tiče delotvornosti i svrsishodnosti toga. Ostatak je na zajednici. Znači, mi nismo znali marta mjeseca da će vakcina da bude izbačena decembra. Ja barem nisam imao te informacije, ne znam da li ste vi imali. Znači, mi nismo znali da li ćemo u Srbiji u tom trenutku, iako bude vakcine, da li ćemo ih imati dovoljno. Mi smo sve to uradili. Među prvima vakcine dobili, što kažete, švedski sto. Pa može ga zovemo švedski, mađarski, nebitno. Ali, to je retka privilegija i to je potpuno tačno. Znate, onda nemamo razloga da kažemo, sada ne možemo da se zaštitimo. Znači, mi opet brkamo malo babi žabe, što bi rekli naši stari. Znate, najbrže ikad urađen imunizaciju istorije čovječanstva, znate gde je bilo? 71. druge variola vera, aprila meseca. Ja sam imao to 2 godine. Ja se ne sećam toga, imam potpis. 18 miliona i 600.000 ljudi je vakcinisano za 2,5 nedelje. Mi smo dobili tada Svetske zdravstvene organizacije Zlatnu frulu. Smo zostavili svetsku najgoru pošast koja je odnela 200 miliona života, smatra se, u 2 veka. Na granicama Evrope. Znači, šta je problem? O, malo pre, kao što sam vam rekao, vulgarizovani pojam demokratije. Moje pravo. Ne sviđa mi se Janko, neću zbog njega da se vakciniš. Znači, ne postoji medicinski razlog odbijanja vakcine. A evo, kad ste kod tog mog prava, informacija je da je aprila negde meseca, da je trećina zdravstvenih radnika i malo čas ste pomenuli zdravstveni sistem, pa da krenemo sa tom temom, da trećina zdravstvenih radnika je vakcinisana. Eto, mladi negoduju. Da li se stvorilo i to nepoverenje u zdravstvene radnike? Zašto ja da se vakcinišem, kažu mladi, kad se nisu vakcinisali mnogi koji su zdravstveni radnici? Znate, ja opet kažem, volio bih da imam priliku da s njima razgovaram. Izvinite, ja sam možda vaš red krenuo, ali hoću s njih da vidim lično. Ajde da mi objasni, moj kolega, meni medicinski razlog i kontraindikacije, neželjeni efekti i ostalo kod vakcina. Ali ga pitam, pošto je li dao nekad penicilin? Evo, drugi lek koji je čovječanstvo napravilo, koje 100 miliona ljudi spasilo, je penicilin. To je lek izbor i dan danas u medicini. Razlika među penicilina i longacefa, koga sad dajemo kao vitamin C, je samo jednom beta-laktamski prsten, samo jedna metil grupa prebačena s jedne na druge pozicije. Isto daje 30-40% alergijsku reakciju ukrštenu kao penicilin. Nađite mi lekara od tih 30-40% koji nisu vakcinisani, da ga nikad nisu propisali. Propisali su ga. Pa sada ste mogli penicilin da propišete, a vakcinu ne. Ili nećete da primite. Znači, svako od nas, znate, a mi smo svi, nismo javno dali Hipokratovu zakletvu. To ne postoji, nažalost, na medicinskom fakultetu. Nikad nije ni bilo. Ali se podrazumeva. Znači, ako radiš posao koji veruješ, a ja ovo što pričam verujem, verujem da je naš jedini put i jedino oruđe vakcina. U ovom trenutku možda ćemo da naći antitela, leka, monoklonalno, što se i radi. Ali opet ćemo da se vratimo na vakcinu. Znači, vi sami ne uzimate ono što treba da brani vas. Po kojoj logici stvari? Po logici stvari neko pustio priču, će ostanete sterilni. To je netačno. Malo pre sam vam jasno. Da ne guši vaš auditorijum šta znači angiogenotenzin 2 i šta se prelazi u šta, kako prelazi. To su stručne stvari, to može mi lekari debatu da imam među sobom van javnosti. Znači, potpuni nonsens. Van pamet. Doktorka, šta vi mislite,
Je li taj procenat nevakcinisanih zdravstvenih radnika uticao na odluku mladih pojedinih da se ne vakcinišu? Ja mogu kažem, ne znam kako je postalim zdravstvenim ustanovom, ali u Domu zdravlja je odličan odziv bio zdravstvenih radnika. Sigurno 80% ljudi je primilo vakcinu iz raznoraznih razloga i ovih 20% je samo na nekoj stand-by vakcinica će se i oni. Konkretno u mojoj epidemiološkoj službi 100% zaštita. Mi stvarno nismo imali dilemu. Godinama primamo veliki broj radnika, Doma zdravlja prima vakcinu protiv gripa jer smo izloženi. Štitimo time i sebe, ali štitimo i pacijente od nas. Znači, jedna dobra praksa da zdravstveni radnici Doma zdravlja primaju i one ranije vakcine, a boga mi od ove bolesti su se dobro zaštitili. A sad imamo i da će Grčka i Francuska uvesti od septembra obaveznu vakcinaciju zdravstvenih radnika. Da li smatrate da bi to moglo da se desi ovde kod nas i koliko bi to bilo značajno i koliko bi motivisalo i druge ljude? Ja mislim da je to dobra odluka i da to samo štiti zdravstvene radnike. Oni su najizloženiji jer u toku radnog vremena imate 50-80 pacijenata, ne znamo, imate vi i kod COVID-a mirne, ne asimptomatske nosioce virusa, znači on širi virusa, nije obolao. Znači, zdravstveni radnici moraju pre svega zbog sebe da budu vakcinisani i tu, pa mislim da je to dobra odluka. Dobro. Evo, Aleksandre, malo čas si pomenuo društvene mreže i da se informacije širi po društvenim mrežama. Koliko su po tom mišljenju, verujem da koristiš razne društvene mreže, koliko su po tvom mišljenju i u kojoj meri uticale na vakcinaciju i da li možda viđaš neke statuse, da kažemo, šta ljudi najviše pišu? Da li imamo taj plus ili minus kada je u pitanju vakcinacija? Pa, šta znam, mislim sve zavisi od koje društvene mreže, naravno. Većina mladih koje ja poznajem jeste vakcinisana. Svi, kao što je i doktorka rekla, takođe i doktor, niko nije imao simptome koje bi njima štetile, naravno. Međutim, mislim da ako postavljaju pitanja na društvenim mrežama, mislim da tu odgovor neće dobiti. Ako traže odgovor koja je vakcina dobra, zašta i zbog čega treba primiti vakcinu, mora se obratiti stručnoj pomoći, odnosno epidemiolozima ili lekarima u obližnjem domu zdravlja ili gde god. A evo, sada imamo i slučaj, sad kako ćemo to nazvati, da oni koji su vakcinisani imaju mnoge pogodnosti i da kažemo privilegije. Jel smatrate, ajde da kažemo, da upotrebim taj termin, da li je to diskriminacija onih koji nisu vakcinisani ili je to, da kažemo, afirmativna neka mera za one koji su vakcinisani? Znate kako, mi moramo prvo dobro da porazmislimo svi šta mi želimo u stvari. Da li mi želimo da se ovo prekine i da izađemo svi jednog dana, znači zvanično 28 dana bez zabeleženog slučaja, proglašava se kraj epidemije, i onda ću tada skine masku u studiju. Znači, da li mi to želimo ili želimo po sistemu što lošije to bolje za nekoga? Za koga? Znači, mi moramo konačno kao društvo da imamo prioritete. Nije ovde u pitanju diskriminacije. Nećemo mi to uraditi. U državi to neće se uraditi. Zato što je ustavom zagarantovano, svi su jednaki ravnopravni slični. I selo. Ali opet kažem, mi moramo svi u sebi da imamo jedan mehanizam. Znači, što je ranije bilo, kad smo mi bili mladi, zvalo se svest, nivo svesti, znate. I mi moramo imati svesti o demokratiji, svesti o ljudskim pravima. Da, tad se zvalo društvena svest socijalistička i to. Novi čovjek i ostalo. Mi smo malo te generacije i koleginice, mislim, tu smo negde otprilike, pa su nas tako učili. Sad to izgleda prepakovana demokratija, u redu, može i tako. Ali, u momentu ću se pojaviti pitanje diskriminacije. Znači, postoji pozitivna diskriminacija, da znate, postoji negativna, ima više kategorije. Znači, evo... Ajde da pričamo o pozitivne diskriminacije. Sad ću vam kažem, taj, vodite primjer, to je krenuo Francuska, Nemačka i ostale zemlje, koje su stubi pojam i lučonoše demokratije, ili tako?
A oni to vode. Ako nas dovedemo, to sad će biti. Čemo cirkus na ulicama, tako? Če da imamo studentski dom 9. juna meseca, tako? Zato što neko ovde ciljano, kroz fine oblande, znači što ja često kažem, ko na dva mepetovca su oni kritičari što stoje gore sa strane, što se ne umešaju, što ne uđe u priču da leće ljude, što ne obuče u kombinizon. Vi znate kako izgleda kad čujete majku i baku kako zaviju kao vučice koje su izgubile dete? To je bilo kod nas. Ajmo tada pričamo o ljudskim pravima. Ajmo tada pričamo o diskriminaciji. Šta to je ženi da kažemo? Šta to je baki da zavljamo? Obi su bili kod mene doma učenika. Šta da im pričamo o tome, o diskriminaciji? O tome da ću nekom da povredim sujetu za Boga što ne može da popije kafe u kafeu ili nekom kafiću, nebitno kom. Su bi izgubili život deteta. I pričamo o ozbiljnim stvarima u životu. Jedino pravo u ovom trenutku je osnovno pravo na život. Mi mora prvo to da ispoštujemo. Pa onda možemo da pričamo o tapetama. Znači, ovo je vrlo ozbiljna stvar. I ova priča neće se završiti za 3 mjeseca. Nekim čudom, idemo da virus napušti populaciju, ali to čisto su mi, mislim, i koleginica da istog mišljenja. Znači, prema ljudi pamet u glavu. A koje su te neke vaše procene, evo, doktorka, za vas pitanje, kada konačno možemo da izađemo iz ove situacije? Postoji li, nazire li se taj kraj? Ključna reč je vakcinacija. Što se bude veći broj vakcinisao, virus da izađe iz ljudske populacije, to nema govora. On je ušao sa manjim ili većim oscilacijama, imat ćemo virus, poput virusa gripa koji će sezonski da se javlja. Verovatno ovako, onako dramatične scene nećemo imati, ali, kažem, ključ je vakcinacija. Što pre veliki broj ljudi bude vakcinisan, virus ćemo držati nekako pod kontrolom. I ja se nadam da će virus COVID-a imati jednu sudbinu virusa gripa, da će se sezonski javljati možda u zimskim mesecima i da ćemo vakcinacijom taj nivo antitela samo booster tim dozama svake godine primati i povećavati nivo antitela koji već imamo. Šta biste poručili mladima? Bez dileme vakcinacija. Bez dileme ikakve. Ne slušajte i ne gledajte, čitajte te gluposti po mrežama društvenim. Javite se svom izabranom lekaru ili pedijatru. Objasnit će vam apsolutno sve prednosti i mane. Svi proizvođači su vrlo pošteno rekli koje su kontraindikacije, koje su neželjene reakcije. Otvoreno razgovarajte sa svojim lekarom i vakcinišite se bez dileme. Aleksandre, šta ti imaš da kažeš? U potpunosti sam saglasan i ovim putem bih takođe apelovao da svi koji su vakcinisani šire to, zato što je jako bitno da svaki pojedinac učini nešto kako bi se stegao kolektivni imunitet o kome pričamo već duži 6 meseci. Jel bi tada društvene mreže bile dobar, da kažemo, taj, možemo slovno kažemo, i mediji gde će širiti te informacije? I tekako. Ujedinjeni možemo sve, to je sigurno. Doktore, šta biste vi rekli i poručili mladima, studentima? Ključ je vakcinacija i naš jedini izlaz je sve ovoga vakcinacija. Apsolutno se slažem sa kolegom i mladim studentom. Znači, verujte u sebe, verujte u svoje lekare, sestre, medicinske radnike koje vam pričaju, jer vi ste na kraju krajeva njihova deca. Znači, niko od nas ne bi ništa radio valjda loše svom detetu. Zato i kao roditelj studenta koji je isto vakcinisan i kom je vakcina spasla glavu, ja ih pozivam da se uvijek obrate nama, dobit će svako objašnjenje, imat ćemo beskonačno strpljenja, ali sa jednim konačnim ciljem da prime vakcinu, prihvate realnost i budu društveno odgovorni i da jednog dana ovo i ostane jedna noćna mora u kojoj će da piše neki istoričari kroz 1000 godina. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Gledali ste debatu. Moje ime je Tamara Tasić. Ostanite zdravi, čuvajte sebe, a i druge. Prijatno.